Šiđani su novu 2016. godinu dočekali u krugu porodice i prijatelja. Oni koji nisu ostali kod kuće slavili su u mnogobrojnim ugostiteljskim objektima gde su u veseloj atmosferi i uz pesmu ispratili staru 2015. i dočekali novu 2016. godinu. Pitali smo Šiđane po čemu će pamtiti 2015. godinu. Sluša, lepo veče za takve priče. Bilo je i lepih momena, da ne kažem. Po svemu najbolje za mene, a nadam se i za druge. Nadam se upola da bude iduća bolja, bit će dobro. Pamtit ću zato što je lošo bilo i teško, mučila sam se. Po nekoj lepoti, po rođenju moje unuke. Pamtit ću po lepim trenucima, po veselju, sreći, zdravlju. Tačno u ponoć Šiđani su poželeli da im 2016. godina donese puno zdravlja, sreće i ljubavi. Hoće da bude u novoj godini sve mira i zdravlja i da poveće ljudima plate i bezmerne penzije i tako da bude i da pomognu nam da nešto što nemamo, da pomognu nam onako po kući. Još jedno unuče, to će mi biti najdraže. Da ozdravim svi koje volim i da budemo živi i zdravi 100 godina. Pa sve najbolje, najlepše. Veće zdravlja, najviše, a svega će biti. 2016. godine očekujem najviše zdravlja, ljubavi, sreće. Slavlje se nastavilo do ranih jutarnjih časova. Novogodišnja noć u Šidu protekla je mirno. Iz Doma zdravlja saznali smo da je noć protekla bez većih intervencija.